Pozdrav youtuberi, dobrodošli u još jedan gameplay! Danas ćemo da igramo World of Tanks, naravno sa tankom koji je po meni veoma brz i evo već smo na vrhu skoro liste, znači ima da pokidamo. Naravno ja sam s tankom PZ1 ili C, ne znam sad, nebitno. To je jedan od bržih tankova, znači preporučujem vam ga, mnogo je zabavan. Ono, znači samo date po gasu i pičite, ne mogu vam ništa. Ne mogu da stignu da vas naciljaju, znači. Šta još reći o njemu? Voleo bi da snimimo, onaj... Voleo bi da snimimo zajedno klip, koliko želite da snimite sa mnom. Imate ovde Adnan Bro. Dodajte me pa ćemo, kogod ima ovaj tank, da idemo zajedno, znači svi. Buu! Biće moćno. Znači, imam još par tankova. Jednu peticu, četvorku i ovoga još jednu trojku. Tako da, odo ovam. Znači ovam ću ih lakše pronađen. Znači tipično od ovih tankova mi jedino predstavljaju probleme ovi malo veće trojke. Ove dvojke ćemo da razvalimo. Znači ovaj tank je brz kao munja. Znači da se uverite u to. Pazite sada ovo. Znači on ide 60 km na sat, međutim sada ovo je mala uzbrdica, tako da ide sporije, ali da vidite tamo kada dođemo, ovdje ćemo biti zezati, jer ovdje će ih imati dobro. Pazite sad. Idemo, Dvojka, evo ovoga ćemo da srušimo, nećemo da srušimo. Pazite, ovdje nema nikog, znači, bukvalno su budale. Dvojka, light, ovaj moj, sam, pazi sam. Da. Ne može, nećemo, ima ih još. Ali neće moći da nas pogodi zbog naše brzine. Možda ipak hoće, a možda i neće. Veoma smo spori. Šiš, otišli smo previše. Idemo sada u njihovu bazu. Uspeli smo. Ufa. Artiljerac. I jedan AFK. Moram da skinem artiljerca, bar da skinemo jednu. Znači, bar je jednu dovolj da skinem. Uspeli smo. E, sad smo gotovi, ja mislim. Pazite, ne mogu da verujem da mi ništa, da mi još uvijek nisu skinuli, obično. Ovaj tank, znači ima malo, mislim, nema malo healthy za njegov ovaj rank 3, ovaj level 3. Ali ono, ima malo healthy ipak. Ali njegova prednost je brzina. Naravno, sada smo malo spori jer su nam oštitili desnu gusenicu. Sad ćemo mi da pomogu. Ovo je medium trojka. Ajde da pokušamo da im osvijem ovu. Dobro, ovaj će me ja mislim skinuti. Pazite ovo, čovječe. Toliko smo tu pored njih i još uvek mi ništa ne mogu, ne mogu da verujem, znači. Joj, ne si me ovdje nas ubije, čovječ, porada ovo niko. Gotovi smo! Ćja! Evo, svetio me ovaj lik. Hvala mu do neba, znači... Kao što sam rekao na početku, dodajte me da igramo zajedno, znači... Možda mogu sada dok sam sam, ali kada budem igrao sa vama, neće mi moći ništa. This is it, our tank is dead. We see you on the next video. Bye! Naravno, ne zaboravite da lajkujete klip, šerujete, pogledajte prošli klip, pogledajte... ovaj drugi klip i... nastavljamo!